Opušteno. Dobroveče, poštovani gledalci City televizije, evo nas u novoj godini. 2015. godina, januar mesec i već po tradiciji dugogodišnjoj, ovde u Srpskom kulturnom centru počinje Svetosavska nedelja. Svaki put ta Svetosavska nedelja i započinje jednom respektibilnom izložbom, tako i ovoga puta. U Spasku kafu, ostanite sa nama i narednih sat vremena, osvežite se, a vaš i moj gost biće Olgica Stefanović. Ona je slikar, grafičar, dizajner iz Novog Sada. Olgice, dobrodošli u Suboticu. Hvala lepo. Dobrodošli u Srpski kulturni centar i u emisiju Opušteno na City televiziji. Hvala. Eto, pa baš vam hvala što ste ovi nekako inaugurirali ovaj početak Svetosavske nedelje. Običaj je da krenemo sa jednom respektibilnom izložbom. Ovog puta je izložba u kojoj je Ćirilica bila inspiracija za vas. Pa jeste, izložba se zove Vrt pravednika, pošto u tim ćiriličnim slovima se nalaze svetitelji, proroci, naši, praktično jedan mali čas i naše istorije i pravoslavlje uopšte. Da vidimo ovde da postoje jedna, rekao bih, jedan ritam velikih platna koji su postavljeni u pročelju i na kraju vidjet će gledalci u drugom delu emisije, a postoje i po dimenzijama manji, što ne znači da su manji slike, i da u tom nekom ritmu jako dobro komunicira zapravo posmatrač može da gleda iz udaljenosti, ali kod ovih manjih slika treba da priđe njima. Da, ja sam evo za ovu priliku i za ovaj zaista predivan prostor Kulturnog centra Sveti Sava odabrala onako po svom nekom izboru, dakle, uljena platno iz ciklusa za veštanje. To su veliki formati i oni praktično predstavljaju delove odežde arhireja. To su onako neki fragmenti praktično tih odežde, ti crni krstovi na belim pozadinama, sa dosta neke tako, dosta nekih nijansi i krem boje okira nekog i praktično ti krstovi su nešto što sam ja mislila da predstavlja prosto jedan krik nekog čoveka današnjeg koji je praktično i usamljen i otuđen i koji vapi za spasenjem. To je jedan deo izložbe. Sad ovako, pošto je izložba sastavljena iz više nekih radova, to je jedan deo izložbe, dakle ta uljena platno za veštanje. Kao što ste rekli, imamo deo sa slovima ćiriličnim. To su grafike i kombinovana tehnika. Iz tih ćiriličnih slova izlaze ti svetitelji naši. To je nešto što predstavlja praktično, eto, moj neki doprinos borbi za očuvanje našeg predivnog pisma. Ovaj drugi deo izložbe pod nazivom Fragmenti predstavlja u stvari kao neki moj mali onako ovo ću ti izbrisati. Dobro. Dobro. Ovaj drugi deo izložbe Fragmenti predstavlja deo, praktično kao neki deo rukopisnih knjiga koje su mi bile inspiracija, gde sam ja ubacila likove svetitelja, gde možete da vidite fragmente naših najpoznatijih fresaka. Tu je Beli anđeo, tu je kralj Milutin, tu su arhireji, tu su anđeli, tu su proroci, svetitelji. Sve zajedno to jeste Vrt pravednika. Jeste Vrt pravednika. Ali kao što ste rekli, da, jedna bitka protiv otuđenosti današnjeg vremena koja jeste sve prisutna. Ipak, ovo je vrlo moderna izložba. Ma kako doseže, eto, u duboku istoriju Srbije i ćirilice, ali ona deluje vrlo, vrlo moderno. I ta velika platna kao i ovi manji radovi. Pa ta velika platna i jesu u stvari, to mi jeste bila neka ideja da napravim slike koje će biti inspirisane, dakle, pravoslavljem našim, ali da budu na jedan savremen način prikazane, jer ja živim u ovom dobu u kojem živim i smatram da i umetnici iz sadašnjosti mogu da nađu inspiraciju u pravoslavlju i u našoj prošlosti.
I meni je to zaista nepresušna inspiracija, naši manastiri, naše freske, rukopisne knjige, vinjete. Meni je to nešto što ja volim i što mi je prosto nekako deo mog stvaralaštva. Tu sam se pronašla i ta velika ulja na platnu jesu onako kad pogledate kao modernistička, ti krstovi deluju nekako svedeno na tim iz daleka gledano u belim pozadinama, ali kad se približite vi vidite da tu ima mnogo boje, mnogo nanosa i mnogo nijansi. I mnogo istorije, ko zna šta pričaju. Prošle godine gost u ovoj emisiji bio je Nikola Kusovac koji je govorio o nepravednoj neprisutnosti istočne umetnosti. On je tako nazvao tu. Uzimajući da se istočna umetnost nekako odavde, pa nije govorio samo o umetnosti koja se širi preko pravoslavnih, sve do Rusije, nego je govorio uopšte o istočnim prostorima i azijskim, da ona nije, da je nepravedno nezastupljena dovoljno u svekolikoj istoriji umetnosti koja se izučava u zapadnoj. Ali ovde vidimo, rekao bih, jedna oda toj lepoti sa kojom su se susretali u, hajde, možda da ne pogrešu, u Miroslavljevom evanđelju, i tu finoću, te detalje, taj kolorit, tu toplinu, taj život neki koji se u tim sitnim detaljima možda prepoznaje koliko na freskama, toliko eto čak i u tim našim nekako crkvenim knjigama, rukopisima. Pa jeste, ja se slažem s vama da je zaista zapostavljeno, ali vi znate i sami da smo mi sami mnogo krivi za sve to što nam se desilo i što je tako zapostavljeno. Evo, ja mogu da spomenem recimo umetničku školu Bogdan Šuput u kojoj sam išla u Novom Sadu, gde sam 4 godine imala istoriju umetnosti. Sjajan profesor Čedomir Bačić, nažalost pokojni, koji mi je predavao sve te 4 godine. Ali mi o našim, znači o našoj srednjovekovnoj umetnosti, verujte mi, to su možda bilo 2 časa. Dok smo antičku grčku učili celu prvu godinu. Ja se slažem, sve to u redu, ali mislim da treba prosto ljudi da znaju kako mi kulturno blago posjedujemo. Neprocenjivo, zaista neprocenjivo, i da se zna da je to nešto čime treba da se ponosimo. I s tog razloga, recimo, sam ja i radila tu ćirilicu. Ta ćirilična slova koja su samo po sebi predivna, dizajnerski, sa dizajnerskog sad stanovišta, vi ste isto dizajner, znate, ona su divnog oblika, sa njima možete svašta lepo da uradite. A drugo, sada ne spominjem to da je to nešto naše, što mi treba da poštujemo i da cenimo i što mi treba da forsiramo, jer ko će drugi, ako ne mi sami. Da, jasno, sasvim ste u pravu, evo. Ova izložba sigurno potvrđuje to i ovakve zapravo, ove su prilike kada se nekako i taj, ajde da kažemo, propušteni period našoj velikoj stvaralačkoj umetnosti iz prošlosti možemo vratiti na pravi način, ili ovo vrlo dostupno, ona će trajati, ova izložba će potrajati oko mesec dana ovde u Srpskom kulturnom centru, svakako želi, može da je vidi, vidjet će veliki broj ljudi, budite sigurni, tako da i srednjoškolci i ostali dolaze ovde vrlo uredno da je vide. Tek vas ćirilica već jedan period zaokuplja kao inspiracija i sa njom ste zbilja jedan pozabašan ciklus napravili, prošetali je, možda nije lepa reč, ali prošetali je i diljem zemlje, ali i diljem sveta. Pa jeste, jeste već. Počelo je tako nekako sa mojom saradnjom sa Ruskim domom iz Beograda, koji su zaista jedan veliki kulturni centar u Beogradu i jedan kulturni centar pravoslavlja. Tamo smo imali izložbu naših i ruskih, dodatak sa ruskim ćiriličnim slovima. Meni je žao, mi smo ovde na kraju ispalo da uvek fali prostora. Mislim, ne da fali, ali ovo je predivna i velika sala, ali ono, čovjek ne može sve sad da donese i da izloži. Ovo je neki mali deo toga što ja radim, eto tako da kažem. I drago mi je da će biti posvećena izložba i bilo bi mi zaista drago da dođu i deca iz osnovne i srednje škole da vide praktično to što sam govorila, da prisustuju u tom malom času naše srednjovekovne umetnosti prosto. Da vide to sve što je mene inspirisalo. Dakle, mogu da vide čuvene freske, čuvene neke replike, znači najčuvenijih naših fresaka. A izložba ćirilice je bila, dakle, počela je u Ruskom domu
I onda je nekako bio logičan nastavak da to onda odu u Moskvu, pa Belgorod, bilo je u Kanadi kod naših ljudi u Toronto i u par nekih običnih gradova. I pre par godina sam opet imala jednu lepu izložbu u Moskvi u Domu ruskog zarubežja, koji se zove Posol Ženjicina, u kojoj je osnivač tog kulturnog centra praktično. Sigurno je da mi nismo dovoljno pažnje, brige ni posvećivali, niti danas posvećujemo ćirilici. Nisam od onih koji treba da sudi, nisam sudija, ali čini se ni sama država, pa ni mi podanici države, nismo dovoljno pažnje obraćali, niti obraćamo našem nacionalnom pismu. Ovo je prilika, ovi eksponati vaši govore zapravo o nečemu što zbilja izdiže ćirilicu na jedan rang koliko umetničkog, toliko i svevrednog pisma. Ako uzmemo da postoje pismo po svetu, sigurno da imamo jedno od, to je i tuđa mišljenja, da je jedno od najlepših pisama, jedno od naj, kako da kažem, bližih čoveku. Japanci su rekli najsavremenije. Oni bi bili presretni da imaju takvo sažeto pismo koje mi imamo. Da. I kažu da je idealno, recimo, bilo bi idealno za kompjuterske neke fontove i da se uopšte koristi u kompjuterskom jeziku kao samo prosto ćirilica, kao nešto najjednostavnije i najsavršenije praktično. Nema nam druge, mi se moramo boriti za njega i istrajati u tome. Na kraju krajeva, ne mora često puta da znači da biti najbogatiji na svetu, najmoćniji, najsilniji i nametnuti nešto što jeste. Potvrđuje se i pokazuje kroz istoriju da nešto ipak ponekada i nenadano ispliva. Ostaje na nama. Ovaj ciklus vaš koji ste tako fino uklopili, koliko sa velikim platnima, toliko i sa ovim ostalima, evocira ili nas podseća na naše zbilja velike manastire, na naše vladaoce, od Svetoga Save pa sve ove redom koji su dolazili. Da, ne znam, zaista, šta da kažem, moj neki doživljaj kada sam prvi put, onako, znači prvi put slobodno, da nisam došla kao dete koje su vodili na ekskurziju i tako dalje, kada sam prvi put sama otišla u manastir, recimo u Studenicu. I dan danas imam taj predivan osjećaj kada odem tamo ili kada odem u bilo koji manastir, ali posebno sam vezana za Studenicu zato što uvijek pomislim i mislim da bi to bilo divno da svako razmisli o tome da je tamo, recimo, hodeo Sveti Sava. To je meni nešto toliko neverovatno i toliko van onako našeg sveta da ne možete da zamislite da vidite nekim putem kojim je Sveti Sava išao. To je prosto, mislim fizički, tim putićem nekim, da. Kamenim stop, ne znam, da hodite tuda kude je on hodao, da je on doveo živopisce, da je on određivao zone ikonopisanja, da je on odredio gde će biti čuveno raspeće studeničko. To je nešto fascinantno, mislim, to je nešto što nama ostalo, dakle, kao pravo jedno nasleđe, nešto što nam je Sveti Sava ostavio da možemo da vidimo i da osetimo, eto tu lepotu. Valjalo bi bar u Studenicu da odemo na hodočašća, da svako od nas stigne i do tamo. Da, ne znam da li ste bili gore iznad Studenice u ispusnici Svetog Save. Da. To je stvarno nešto što bih preporučila svakom i bez obzira kakav je, ne znam, ljudi, išli su neki ljudi sa mnom koji su se žalili uz put, još što im je teško, kao, ne znam, ali taj osjećaj kad se vi popnete gore i kada pogledate to mesto gde je dolazio Sveti Sava i gde je on provodio neke svoje ispusničke dane, prosto je neverovatno. Da, doživio sam i sam, bio sam na Hilandaru, pa sam doživio još nekakve suočavanje i susrete. Sigurno da ste u pravu, koliko i Beli Anđeo kojeg ste iz Mileševe preneli, a ako se ne varam, tamo je jedini portret ili figura Svetoga Save koja je za života naslikana. Dakle, najbliže istini, to je tek neverovatno suočavanje. Da, pa to je čudno, ali recimo ja bih spomenula sad onako, evo da podelim sa vama nešto svoje kao intimno iz svog stvaralaštva. Recimo Beli Anđeo kojeg sam ja, lik Belog Anđela koji sam ja radila i koji tu može da se vidi na izložbi, on je odjednom, imala sam neku potrebu da dodam tu crvenu boju. Mi se sad nalazimo u nekom dobu
Kako je teško? Mislim, teško je iz mnogih nekih razloga. Ne samo što nam je materijalno teško, nekom manje, nekom više. Prosto je moralno posrnulo jedno doba, ne samo u našoj zemlji, nego uopšte u svetu. I uopšte mene kao umetnika, kao neku osobu koja je okrenuta pravoslavlju, kao osobu koja je okrenuta nekim vrednostima, ljudskim, onako, znači ne biti zao, ne učiniti nikome ništa nažal i tako dalje, neke hrišćanske osobine. Meni je prosto teško da posmetram kako je ovaj svet nepravedan. I teško mi je da posmetram sve to i da budem svedok, u stvari da vi živite u nekom teškom vremenu gde, ne znam, neki ljudi umiru od gladi, neki opet za jednu utakmicu dobiju neke milione i tako dalje. Mislim, meni je to strašno. I onda kad sam krenula da radim da dodam prosto, pošto radim, stalno radim i dodajem nekako radove ovoj izložbi i fragmenti koja je posvećena tim našim pralepim manastirima. Kad sam krenula Belog anđela da radim, sama mi se nametnula, vidjet ćete tu crvenu boju u kojom je on protkan praktično i gde njegov lik izlazi iz te crvene boje koja mu se uplela u kosu i tako. I nekako mi je ta crvena boja simbolična, onako, prosto je to boja krvi i boja stradanja, ali i nekako boja spasenja i ubeđena sam da će doći neki bolji dani. Ali do tada je zaista ponekad teško sve to posmatrati. Da, sigurno da nije jednostavno ova vremena preživjeti, međutim, ako se okrenemo kroz istoriju, uvijek su vremena bila i ovako i onako, bilo i teških, pa bilo i težih, ali, evo, pominjali ste Studenicu, da li postoji još možda neki prostor, neki manastir, neka slika, freska, kojoj se posebno divite, koja vas možda posebno inspiriš? Pa ja, recimo, manastir Sopoćani, Sopoćansko slikarstvo je zaista čudesno i neverovatno. Ono je pomalo, ono je u stvari vrh nekog našeg srednjovekovnog slikarstva po istoričarima umetnosti, a mislim onako i po svima koji su zašli u tu oblast. Ono je toliko pročišćeno i toliko ima u sebi neke te antičkog postulata jednostavnosti i lepote, da bih zaista svima preporučila da pogledaju i da malo pomnije se osvrnu na to sopoćansko slikarstvo. A vezana sam inače za taj kraj, za Rašku, zato što volim, mada sam eto iz Novog Sada i rođena sam u Vojvodini, doduše Novi Sad ima Frušku Goru, vezana sam za Rašku jer mi nekako mi je, prosto mi je srce tamo na mestu kad odem, kad vidim te naše manastire, kad krenete ono već tamo posle Kraljeva, Žiča, pa onda polako ono u Zibar prema Studenici, pa tu je Gradac, tu su Đurđevi stupovi, tu je Petrova crkva, tu su Sopoćani, Crna Rijeka, Končul, mislim, zaista centar nekog naše srpske istorije. I vezano sam jako, eto, recimo za manastir Gradac, tamo sam imala priliku da boravim nekoliko više puta i čak sam tamo jednom boravila nekoliko nedelja i njima sam, to može da se vidi, njima sam za tadašnju trpezariju koja nije bila oslikana radila ta velika uljena platnu, jedan veliki triptih. Da, pošto je igumanija, Efim je također završila slikarstvo i imala je želju, videla je moju izložbu u Novom Sadu i imala je želju da to uradim, da to bude tamo kod njih. Oni su posle oslikali tu trpezariju kao zimsku kapelu, a u gostoprimnici se nalaze taj triptih praktično. Tako da sam stvarno dušom onako tamo kad odem. Recite nam, možemo bar da zamislimo koji su motivi na triptihu? To je. Slični ovima koji je ovdje... Da, nešto slično tome. Da, iz tog ciklusa u svakom slučaju. Otkrijte nam, kada slikate, da li zbilja treba neka manastirska tišina da bude ili kakav ambijent kada slikate? Imate li, zapravo pitam se i sam ne znajući, evo, pred gledocima, da li imate adekvatan atelje za slikanje? Pa, nažalost, nemam adekvatan atelje. Ali, eto, nekako sam se prilagodila, pa sad ta velika uljena platna sam i radila kod prijatelja u ateljeu i nešto sam radila i u stanu, mada je teško to
raditi u stanu, ali ovo ostalo sam se nekako eto prilagodila i tom formatu i nije mi problem. Mislim, žao mi, naravno volela bih, ali nisam nešto u prilici da imam svoje telje. Tako da, da, snalazite se. I takvih slikara ima šta da radimo, živimo tako kako živimo. Ali dobro, trudim se koliko god mogu što više da radim i dizajnom se bavim i te svoje radove pokušavam da kroz taj dizajn, da čak i u dizajnu budem dosledna toj tematici koju radim. Evo, neki dan smo postavili, zapravo vi ste odredili mesto gde i kako treba da budu izloženi vaši radovi i pomogli smo skupa pa da ih postavimo, ali ste nas prijatno iznenadili sa, nećete zameriti, naravno su u prvom planu vaši radovi, ali i ramovi u kojima ste ih doneli ovde zbilja donose nešto novo. Nismo do sada baš zapažali da je tako uramljeno i da imate dodatke ispod slova. Pa ja sam, eto, kao što sam rekla, dizajner grafike i meni je prosto ta estetika jako bitna i bitno mi je, ja sam sama osmislila to kako će da izgleda, kako će da bude uramljeno, sama sam kod stolara naručila te daske i objasnila šta da mi uradi, ja sam to posle farbala, imala tu mušku pomoć sklapanja i bušenja iza. Ali to izgleda tako kako izgleda zanimljivo, prosto nisam mogla drugo neko rešenje da zamislim, jer oni trebaju da imaju neki duh prirode u stvari i duh neke topline i to drvo mi se učinilo dobro. Tu keramiku sam ja isto sama radila i to mogu vam reći da sam uživala jedno leto radeći keramiku, to sam zapamtila kao takav mir. Stvarno je divno, radila sam te neke i kalupe sa ćiriličnim slovima i sve sam ja to samo odradila i zadovoljna sam kako je sve na kraju, eto, izgleda, što vi kažete, ima neku autentičnost i nekako se uklopilo. A čak i ovaj izložba fragmenti gde su ti akvarel papiri uramljeni između dva stakla i to mi je bila neka ideja da oni prosto, evo, vidite kako oni dišu na tom zidu, oni su kao tako nekako lebde, kao vanvremenski, što oni u stvari i jesu. Mi sada posmatramo nešto što je osmišljeno, dakle, ja sam nešto radila na osnovu nečega što je osmišljeno u 13. veku, neki likovi koji su oslikavani, koje je neko oslikavao, ne znamo niko, i tako, mislim, zanimljivo je. Koliko je to zanimljivo, evo, rekli smo što da ne i o tome kako su vaši radovi, je li uramljeni ili postavljeni, ali je zanimljivo da je svaki rad zahteva zapravo jako puno strpljenja, jako puno ličnosti, umetničkog, zahteva jako puno, očigledno i puno vremena i puno osmišljavanja, ali puno, neću da kažem filozofskog, ali nekog dodira između slova i onog što je na njemu, u njemu naslikano. Pa u svakom slučaju zahteva puno promišljanja, znači nije sve što radim je zaista, sad promišljeno zvuči, kao kod nas to zvuči kao neka negativna reč, ali ne mislim u tom smislu promišljeno, nego traži duboko razmišljanje i traži poznavanje te oblasti, naravno. Poznavanje toga što radite i istraživanje u okviru toga. Traži veliku ljubav prema svemu tome. To je, znači, moja ljubav prema pravoslavlju, moja ljubav prema srpstvu, moja ljubav prema našim kulturnim, istorijskim vrednostima. Sve to utkano prosto u te radove. I vi kad ih gledate, ne možete... Ja mislim da ljudi barem ne mogu da vide da to nije pomno rađeno i pomno razmišljeno o tome. Isprovocirat ćete i nas, posmatrače, gledaoce ovih vaših radova, da proniknemo u to, da naučimo po nešto, da saznamo nešto novo, jer oni zbilja jesu toliko privlačni, prihvatljivi, privlačni, mislim da privlače znatiželju posmatrača, i da su zbilja sa tim detaljima, na tim slovima, nešto što će nas isprovocirati, da pokušamo da otkrijemo zapravo upravo tu tajnu koju govorite, koja nije tajna. Hajde, odgovorite nam, rekli ste nam kako nemate atelje, dovijate se kuću, stanu, ili pijete kafu kada slikate? I čaj?
Čaj. Čaj pijete? Čaj. Evo, pitali smo se pred početak da je emisija možda potre, međutim, zamislite da je prošlo već prvih pola sata. Evo, ja ću popiti gutlje pasku kafe. Evo, popit ću, ja nijem problem. I onda ćemo ovaj nastaviti s tim što predlažem da se mi okrenemo pa da gledalci vide i drugi deo, tek i njih da ih isprovociramo, da. Pogotovo sa ta dva krsta koja su sa strane jednog rada, vašeg, zapravo to je diptih, i sa krstovima, pa ćemo nastaviti priču. Opušteno. Evo nas, poštovani gledalci Sit televizije, u drugom delu emisije Opušteni, razgovar Opušteni, vodimo sa Olgicom Stefanović, umetnicom iz Novog Sada, koja je autor ove postavke na početku Svetosavske nedelje. Evo sada imamo jedan drugi prizor, vidimo sasvim nove radove u drugom delu ove prekrasne sale sa motivima o kojima je ona govorila, ali da se vratimo onome, kažem da su radovi, to smo zaključili, da su radovi nekako, ajde kažem, povlače gledalca, posmatrača, da nekako intimno bude sa njima u dodiru, da kažem, u kontaktu, da im priđe, da ih nekako seriozno pogleda, da otkrije šta je u njima. To se nekako nameće i pitanje da li se tako u tišini i stvaraju ti radovi. Uglavnom da. Ima umetnika koji rade uz muziku, koji vole društvo. Ja sam, s obzirom da sam evo izabrala ovu tematiku i s obzirom da sam rekla neke stvari o meni kao o nekom mom karakteru, onda možete da pretpostavite da ja u stvari to najviše volim da radim u tišini. Da se posvetim tome, volim i neku muziku duhovnu, laganu, volim naravno i nešto drugo, s obzirom da sam odrasla u doba kad je bilo dobre muzike, volim da slušam Floyd, recimo, ili tako. Ali ovo uglavnom radim u tišini, najviše mi prija. Sad je to malo počelo da predstavlja problem, pošto se ta neka tišina koja meni prija, jer ja mnogo vremena provodim radeći, sve ovo što vidite je dugo rađeno, dakle za svaki ozbiljen rad umetnik mora da odvoji vreme. Ja takođe radim i ikone, ikonopišem, ikone radim uglavnom po naručbinima, da imam i neki svoj kutak koje sam radila samo za sebe. One zahtevaju koncentraciju i zahtevaju zaista jednu specifičnu energiju koju čovjek mora da ima i svaki put kad krenem da radim ikonu, osjećam se kao početnik pred tom praznom daskom. Ja mislim da me kolege razumeju i imaju slični neki osjećaj kad se nađu pred praznim platnom. Znači ti svaki put iz ničega treba da stvoriš nešto. I to zahteva mir. Meni barem zahteva potpunu koncentraciju i mir. Ja sam se ovih dana, kako smo postavili izložbu, zapitkivao samoga sebe zapravo. Da li su slova od A do Š kojima se ponovo vraćate? Koje vas slova posebno inspirišu? Da li ona raskošnija ili ova jednostavnija? Da li su vezana zapravo za lik? To ste već govorili malo čas. Ali me zanima, da li ima nekakih slova koje u više navrata slikate? Ili ste azbuku oslikali ili kako to? Ne, ja bezbroj imam tih slova. Ja sam vama, ja kažem, ja sam donala ovdje jedan mali deo, ali ja zaista imam bezbroj tih slova. Dakle, slovo A imate u puno varijanti. I to je nešto što je deo tog mog projekta koji se u stvari zove Moja ćirilica. I onda prosto sam htjela da svako može da pronađe svoje slovo. Znači slovo B, evo ovdje se nalazi sa Bogorodicom, ali vi imate slovo, ali ja imam uređeno slovo B sa Svetim Nikolom, može neko da se pronađe u tome, recimo da mu je slava Sveti Nikola, tako da ja sam prosto taj neki moj ciklus koji sam nazvala Moja ćirilica pokušala da razradim i da razgranam nekako što više mogu. I onda radim, po narudžbini radim i te inicijale, radim i inicijale, recimo imena i prezimena, ili sa lentom prezimena, to je vrlo lijep neki poklon za mladence, poklon za krštenje, za venčanje, tako. Eto, pokušavam nekako da to približim ljudima.
Dakle, ovde u katalogu koji će naći svako ko bude došao na izložbu, dobiti katalog, postoji vaša kontakt telefon. Iako ja kažem da mi se čerka zove Ksenija i kažem, dobro bi bilo za rođendan nešto što je daleko vrednije nego nešto što je prolazno, ja bih našao verovatno neko slovo K kod vas, naručio i imao kao nešto što je trajno, vredno i dobro. To može pa, tako, zar ne? Može, naravno da može i ja se trudim da kad ljudi naruče neko slovo tako za poklon, evo sada su baš jedni ljudi odneli za Australiju na venčanje, baš divna dva inicijala, mlada nije pravoslavnog porekla, ali ona će eto imati u svog muža ćirilične inicijale. Da, i trudim se da to bude znači što originalnije i da se dogovorim sa tim ljudima šta bi to trebalo, znači koje slava mladoženje, šta bi bilo recimo pogodno da bude, da li da to budu recimo i blagovesti, pošto je u pitanju venčanje. Tako da nekako u dogovoru sa ljudima to ispadne zaista originalno i imaju baš onako nešto što mogu da se pohvale da eto je autentično. I da su naručili, recimo, baš onaj ko dobije zna da je to naručeno baš za njega. Onako sa ljubavlju. Jel možete da nam otkrijete koje slovo imate kod sebe u stanu? Imam slovo D, pošto je to početno slovo moje ćerke Dejane. Sjajno. A koji biste izdvojili možda još neki rad od ovoga, koji možda ima neku priču? Jer ovde zbilje svaka slika ima neku svoju priču, ima neku autentičnost, ima neku, hajde kažem, i dugovečnost, lepotu, da ne pričamo o estetici same slike, da ne pričamo o samoj kompoziciji kako ste osmislili, da ne pričamo o samoj toj, ne znam koliko će odgovarati ta reč, ako kažem, refleksiji srednjovekovnih tih patina koja se i na vašim radovima mogu prepoznati. Jer imate možda nešto da nam otkrijete? Pa, svaka slika ima, što bi se banalno reklo, svoju priču. Ali zaista, ja bih izdvojila recimo diptih sa arhijerejima studeničkim koji su urađeni... Da, to je tamo, dobro. To je ta slika, koji su urađeni u jednom onako malo modernijem ekspresionističkom jednom stilu, tako bih ja nazvala, u odnosu na ovo ostalo. Dakle, njihovi likovi su malo svedeni, nisu potpuno u nekim realnim bojama, oni su skroz beli i ti krstovi koji su oko njih, u stvari o kojima sam pričala i koji ih spajaju sa ovim velikim uljima na platnu, i to je možda nastavak nekog novog ciklusa koji ću raditi, možda kao ulje na platnu. Ali to bih izdvojila kao nešto što onako jako, jako volim. Mada ja zaista sam vezana kao pesnici za svoje pesme, pa ih znaju sve na pamet, tako ja svaku moju sliku znam na pamet. Da, tako i treba. Da. Ovo što je zanimljivo jeste da, ma kako su tematike slične, da ne kažem iste, od one izvorne ikone ili freske ili slike ili detalja iz nekog evanđelja, ipak se razlikuje od perioda do perioda. Taj rani srednji vek sa zrelim, sa onim kako se slikalo možda pre 100 godina, kao i sa onim kako se danas slika. Dakle, svaki umetnik je u dobu utiskivao samoga sebe, poštujući naravno one zadate okvire u kojima treba nastati slika. Pa jeste, ali umetnik mora uvek da bude i nekako svoj. Ja radim ikone po vizantijskom stilu, odnosno vizantijske ikone koje imaju svoje neka pravila kako se radi i tako dalje. I to je nešto što radim po narudžbini, ali ovo što ja slikam, ja samo tu prosto hoću nekako da ubacim te likove sa naših fresaka, mada ja često, recimo, te vinjete, ja napravim potpuno neku svoju vinjetu, znači nije to nešto autentično tako kako je bilo, ali ono mu daje neku lepotu, daje neku razigranost u stvari toj slici. Isprepletem ja tu neke vinjete, neke životinjice, ubacim tu slova. Dakle, ti likovi su okruženi nekim prosto dobom u kojem su se oni nalazili. Znači, šta se stilski tada radilo. Sve ima neku, baš ima svaka slika svoje nešto specifično. Pokušam da izbjegnem reč umiljatost, ali ću reći reč duhovnost.
kada ih čovjek pogleda i kada im se približi, zbilja osjeti jedan smiraj i jedan duhovni, da kažem, ritam koji izvire iz same slike i obuhvata samog posmatrača. Valjda tako i treba da bude. Evo nas ovde u galerijskom prostoru Srpskog kulturnog centra, ovde u centru Subotice, u zadušbini Dušana Radića i ne treba laskati, ali kako vam se čini postavka ovde? Sjajna. Jako sam zadovoljna. Ja sam, vi to verovatno znate, pre tačno 10 godina imala ovde izložbu i sećam se onako prostora, sećam se da je bilo divno. Tada su bili u pitanju Vaskršnji dani. Moja izložba otvorila Vaskršnje dane i srećan sam što sam ponovo ovde jer zaista cenim i pratim rad ovog kulturnog centra. Znam šta se dešavalo u ovih proteklih 10 godina. I zadovoljna sam i jako sam zadovoljna postavkom. Tada nisam donala, recimo, ta... Postavka je u stvari bila samo sa jednom vrstom slika, eto tako da kažem. Sada sam napravila jedan miks, onako poučena tim da je ovaj prostor takav kakav jeste i da zahteva i nešto velikog formata. I prezadovoljna sam praktično postavkom. Pored ovoga prostora u Ruskom domu u Beogradu koji je zbilja istovalo zahvalom, je li imate još neko sećanje na uspelu postavku ovih vaših radova? Pa, ja sam uvek uglavnom zadovoljna mojim izložbama, zato što prvo, radovi su takvi da mogu da se prilagode. Evo sad, ovi mali formati su se prosto nekako uklopili čak i u ovom velikom prostoru. Tako da uvek pronađem način da to bude dobro. Ali da, spomenula bih naravno tu prelepu galeriju Ruskog doma koja je stvarno, znate i sami, i prvo to, samo to mesto, Ruski dom je predivno, jedno zdanje iz grada jedna. I to bih mogla da izdvojim kao nešto što je, ali mogu da napravim neku paralelu i da kažem da sam podjednako zadovoljna postavkom i ovde i tamo. Da li se vaši radovi mogu naći u nekim galerijama prodajnim? Ovde u Subotici, nažalost, baš i nemamo mnogo tih prodajnih galerija u kojima bi se našla umetnička dela. Da li se mogu naći u Novom Sadu? Pa u Novom Sadu sada nedavno mogu da se nađu ova ćirilična slova u knjižari Besede. To je u samom centru Novog Sada kod preko puta katedrale i to mi je jako drago zato što želim stvarno da približim tu ćirilicu ljudima i mislim da tamo, recimo, svako može da pronađe bez nekih specijalnih poručbina i bez nekog dogovaranja da može da pronađe svoje slovo po nekim pristupačnim cenama i to mi je bilo želja, dakle, da moje slike ne budu nedostižne ljudima. Naravno, postoje slike koje nisu na prodaju, postoje delovi izložbe koje ne želim da prodam. Zato što volim da imam tu izložbu uvek spremnu, zato što, recimo, ova velika ulja na platnu, ljudima možda prosto treba prostor za to. Ljudi žive u malim stanovima ili tako, ili su im, ne znam, tematski čudni da bi ih stavili u stan i tako dalje. I onda svaki umetnik pokušava nešto da napravi što bi bilo dostupno svima. I ja sam, recimo, ta ćirilična slova i čitav taj projekat Moja ćirilica jeste to što bi trebalo da bude ljudima dostupno i što bi trebalo da vrši neku svoju misiju i što bi bilo divno da... Ja sam imala dosta narudžbina za inostranstvo od naših ljudi. Imala sam mnogo narudžbina baš iz Ruskog doma gde su oni naručivali svojim uglednim gostima koji su dolazili iz Rusije u Ruski dom. Tako da njih ima bukvalno po cijelom svetu tih mojih ćiriličnih inicijala, što mi je drago. Eto, oni vrše svoju neku misiju.
Ali mi ovde u Srbiji živimo u nekim teškim vremenima i ja znam da svi ne mogu da naruče sliku, da svi ne mogu da naruče originalnu ikonu koja znamo koliko košta, da ljudi kupuju reprodukcije. Pa onda ako su reprodukcije, ajde neka budu kvalitetne reprodukcije, neka budu u vizantijskom stilu, ajde barem ljudima na neki način da tu veliku ulogu treba da odigra crkva i te crkvene prodavnice, da su oni ti koji bi trebali ljudima da neke prave vrednosti prosto nude, bez obzira što to nisu originali, bez obzira što će to ljudi moći da kupe za neke manje pare, ali u takvoj smo situaciji, u kakvoj smo, prosto živimo tako. I iz tog razloga sam ja i uradila ta pojedinačna ćirilična slova koja su na pasporturama i koja su upakovana i koja se prodaju, eto, recimo po tim nekim knjižarama. Sjajno, znači, evo... Da, pa ovako, eto jedna misija, onako, prosto dođe do ljudi. Tako da ne. Treba da otkrijemo gledalcima da ste samostalni umetnik, što bi u prevodu znaju gledalci, naravno to, ali da, dakle, niste zaposleni nigde nego sami slikate, živite... Što bi živite, značilo da sama se snalazite. Je, sami se snalazite, što je vrlo, vrlo teško. Od uvek je bilo, čak i u nekim, da ih nazovemo, boljim vremenima, bilo je teško za samostalne umetnike, pogotovo sada. Govore neki dobri poznavoci da se slike kupuju kad se ima viška para, e sad ko danas ima viška para, da ne kažem, ali evo, da ne govorimo o parama, ali da kažemo ipak da je sam početak godine. Evo, započnite godinu sa ovom izložbom. Pred vama je još 12 meseci, imate li u planu još, nagovestili ste, eto i neki nov ciklus se rodio, kroz taj diptih i kroz jedan možda, da kažem, sveži ili kako god ga nazvali, pristup slikanju, ali imate li u planu možda još nešto, šta ćete do kraja ove godine? Pa imam ja svašta uvek u planu, imam bezbroj ideja, dakle inspiracija mi uopšte ne nedostaje. Nedostaje mi vremena da se posvetim tome što bih ja baš recimo želela da radim i nedostaje mi naravno nekad i sredstava da to sve odradim. To je život umetnika uvek i bio takav kakav jeste, znači vi morate non stop da radite nove slike da biste izlagali nešto novo, pritom morate da prodate ono staro da biste mogli da radite to novo, morate da radite nešto možda uz to drugo kao što ja radim neki dizajn da biste mogli sve to da pokrijete. Tako jedna malo, jedan ponekad se vratite u nekom začaranom krugu, ali to je neminovno. Biće bolje. Biće bolje. Otkrijte nam još, ovde smo pred vašim delima, ali kao dizajner, kao grafičar, da li ste prisutni u nekim drugim stvaralačkim sferama? Možda u knjigama, možda u plakatama, možda u nekim drugim dizajniranim? Pa da. Radila sam dosta ilustracija za knjige. Radim i plakate, dakle trudim se samo i sebi sve što radim, trudim se da uradim sama, dakle, sav dizajn. Tako da i trudim se da to bude, rekla sam vam, znači i u tom dizajnu da ispoštujem to što ja volim i da ispoštujem tu tematiku. Da. Tako da ljudi znaju, recimo, radila sam vrlo zanimljive kalendare sa nekom pravoslavnom tematikom, čak gde recimo naručilac uopšte, tema nije bila pravoslavna, ali smo uspeli da nekako spojimo savremeno sa tim i da sve to bude dobro. Hoćete možda na letu do Vasilija Ostroškog u Crnoj Gori, do manastira? Ako Bog da. Ćerka vam je u Nikšiću na studijama. Jeste. Da biste mogli da spojite dosta toga lepog, vrednog i rodbinskog. Da, bilo bi divno. Bilo bi divno. Jeste bili u... Nisam, nažalost, bila. Mada sam obišla manastire uz Primorje, tamo Praskvica i ostalo. Tamo sam isto bila u gostima. I volim Crnu Goru. Zaista prelepi bredili i... Da. 2015. godina kao rođena da vidite i Vasilija Ostroškog i da se družite sa ćerkom. Bilo bi divno. Bilo bi divno. A da li obilazite Fruškogorske manastire?
Da, da, volim jako fruškogorske manastire i mislim da, da bi bilo šteta da ih zaista svi ljudi ne vide. Nešto onako što bih izdvojila, što posebno mi je kao srcu drag, recimo, Drgetek manastir. Da. Volim je, oni su tamo napravili tu kapelicu Svetog Serafima Sarovskog. Pošto sam bila, kažem, dva puta sam imala izložbu u Moskvi, imala sam priliku da obiđem i tamo njihove neke velike svetinje. Recimo, gde su mošti Svetog Sergija Radonješkog. To je onako predivna ta, čitav taj prostor i ostavile, moram da kažem da je Rusija na mene ostavila dobar utisak što se tiče pravoslavne te Rusije, što se tiče njihovih svetinja. Mislim da tu niko ne može ostati ravnodušan. A i što se tiče neke inspiracije, poslednji put kad sam bila, bila sam u manastiru gde je živeo praktično Andrej Rubljov. I taj manastir Andronikovski je sad pretvoren u muzej. I imala sam priliku da vidim, baš tada je bila jedna onako značajna izložba ruskih ikona starih. Tako da mi je i to negde onako došlo kao neka divna inspiracija. Videla sam prelepih nekih ikona sa crvenom pozadinom. Možda je taj moj beli anđeo zbog toga malo i dobio tu crvenu boju. Možda pored, da uvešta, pored svega. Nešto. Da, da, možda nam i on nešto govori. Eto, naravno u Tretjakovskoj galeriji Sveta Trojica i tako da, da ne spominjem Rusiju kao veliku, veliku jednu pravoslavnu. Ja. Pa ako ne do Rusije, eto da vam još jednom poželimo da stignete bar do Vasilija Ostroškog i ko zna i tamo koju inspiraciju dobijete. Olgice, puno, puno vam hvala što ste bili gost u emisiji na Sidi televiziji. Hvala vam što ste nam darovali Subotičanima i Srpskom kulturnom centru ovakvu prekrasnu izložbu. Hvala vama što ste me pozvali i hvala naravno Kulturnom centru što postoji i što uopšte daje priliku ljudima da, da izlože nešto ovako, ove tematike prosto. I da se dogovorimo, pored ove obavezne ekskurzije u toku ovoga leta, da se dogovorimo da se i narednih 10 godina vidimo ovako nekako i ispričamo u jednom, jednom novom okruženju. Bilo bi divno. Puno, puno vam hvala. Hvala vam također. Poštovani gledalci City televizije, ja ću poslednji gutljaj kafe da popijem. Pasku kafa koja prija. Da vam se zahvalim što ste ostali sa nama 60 minuta. Siguran sam da ste uživali u razgovoru i u priči umetnice Olgice Stefanović. Dođite u Srpski kulturni centar, ova postavka će potrajati. Dođite, uživajte, dobit ćete katalog i videti nešto prelepo. Dakle, nikako se nemojte svađati, nije primereno, vodite ljubav, moje ime je Mile Tasić, ja vas do naredne emisije pozdravljam. Naš i vaš prijatelj, muški frizerski salon, Sibirski berberin. Huga Badalića 10, telefon 523-556, Sibirski berberin. Opušteno.